Milih raždanje ruského kerestúra a okreme mladých, ktorí ste u svojim valalje porušali zvihanje svidomosci o značnosti borbi za ljepše društvo, ktorú započali studenti, vinčujem vam na šmelosci. Danas sam ovde sa vama kako bih vam prenela podršku Slobodnog univerziteta, neformalne akademske mreže profesora, saradnika i istraživača univerziteta u Novom Sadu, a okupila nas je želja da studentima pružimo podršku u borbi za pravdu. Studenti su svojim zahtevima pokazali da se kritički odnose prema društvu u kojem žive, ali što je još važnije, da žele da budu pokretači u izgradnji boljeg i pravednijeg društva za sve nas. Nakon tragedije kada je prilikom pada nadstrešnice na železničkoj stanici u Novom Sadu poginulo 15 ljudi, a 2 osobe su teško povređene, na površinu su isplivale sve iskrivljenosti na kojima režim gradi ili bolje reći namerno i sistemski godinama urušava ovo društvo i državu. To była odlučujuca chwilka, kiedy się jeszcze raz jasno ukazalo, że zakon nie waży jednak za wszystkich i że pred zakonom prednost mają hefti za partijnu knjižočku. Studenti prave toto prepoznali jak chvíľku, u ktorej še vecej nješme bud cicho i zostim pristavaz na život u takej državi. To chvíľka, u ktorej treba, že by sme všetci vjedno reagovali na vykriveni moralni vrednosti. Studenti porušali borbu, ktorá njeljem jih, ali je i naša, bo to borba za dostojinstveni život každého pojedinca i za državu čijoj instituciji robja svoju robotu. Oni už porobili veljku stvar, bo prebudzeli veljih ljudzoh, ktorí še bali povest svoje odumanje. Studenti su u nama probudili ono najčistije, empatiju i ljubav prema drugome, i time za nešto više od 100 dana blokada i protesta širom zemlje izgradili poštovanje među građanima koje nam je svima nedostajalo. Oni su nas oslobodili straha, jer strah je prirodan i svako od nas ga osjeća, ali je isto tako i oružje koje je režim svih ovih godina koristio protiv svojih građana, ucenjujući ih i zloupotrebljavajući, gradeći tako svoju moć, gazeći ljudsko dostojanstvo i vređajući inteligenciju ovog društva. Studenti su prvi ustali protiv toga i krenuli na put povratka dostojanstva građanima ove zemlje, ujedinjujući na tom putu mnoge slojeve društva, od poljoprivrednika, učenika, medicinskih i prosvetnih radnika do univerzitetskih profesora. Tako je došlo do povezivanja na više nivoa, kako između različitih generacija, tako i među pripadnicima različitih slojeva društva. Koniečno še prebudzeli mali mesta, u ktorých pritisok režima i ucenjovanje bar zmocni, u ktorých raždanje často nemaju dostatočni žridla informovanja. Šeitanja studentov na svojej drahi po veljki protesti u Novim Sadze, Beogradze, Kragujevcu i Nišu predstavlja sliku budzenja tih malih mestoh, ali i simbolične zjedinjovanje na drahigu zajednickomu cilju. Zbog toga su jako važna pešačenja studenta i građana iz mesta koje nisu toliko udaljena jedna od drugih, kao što je bilo pešačenje građana Krstura u Kulu, ali i današnji dolazak građana Kule u ruskih Krstura. Prosvetni radnici, ali i mnogi drugi, sada trpe ogromne pritiske i ucenjivanja. Budimo svesni da su to upravo oni koji su prevazišli svoj strah i ustali protiv nepravde. Upravo zbog toga sada nije trenutak za povlačenje, već za jaču i odlučniju borbu. Tako je! Tako je! Ne dozvolimo vraćanje u vladanje strahom. Povlačenje bi sada značilo vraćanje u stanje pre početka ove borbe. Ne odustajmo, budimo i dalje hrabri, čak i ako je u nama prisutan strah, jer samo tako, zajedničkim koračanjem, možemo ostvariti promene i graditi put ka slobodnom i pravednom društvu. Studenti prebudzeli nadiju do inšake i zdravšej budućnosti, do virije i međusobnu potrimovku. Na koncu, še sluhajme sebe i hevto dnukašnji glas, ktorý každomu z nás ukazuje pravú drahu.
Prawe studenti posluchali odnukašnji glas, ktorý čistý i nikda nie žada gažiť z druhого, ali je mirni i dostojnstveniji u počitovanju sebe i drugih. Ima potrebu odzveče, keďže zlo favorizuje i nahradzuje. Preto borba, ktorú nješka šitski vjedno vodzime taka mocna. Tod glas u šitskih nas isti, von vše protiv nepravdi. Budzme šmeli, sluhajme tod glas i trimajme še vjedno. Na kraju, uvek slušajmo sebe i onaj unutrašnji glas koji svakome od nas pokazuje pravi put. Upravo su studenti poslušali taj unutrašnji glas koji je čist i nikad ne želi da gazi drugog, već je miran i dostojanstven u poštovanju sebe i drugih i ima potrebu da ustane protiv zla, kada se zlo favorizuje, nagrađuje i kada to isto zlo pobeđuje. Zbog toga je borba koju danas svi zajedno vodimo toliko jaka. Ovaj glas je u svima nama isti i on je uvek protiv nepravde. Budimo hrabri, slušajmo ga i borimo se i dalje zajedno. Istina uvek nađe svoj put. Podrška studentima do ispunjenja njihovih zahteva i vidimo se u Beogradu 15. marta. Tako je!